Kad je vodovod u pitanju, očigledno ne mogu da povučem liniju jer se prepliču neke aktivnosti koje su počele u prvom delu godine, a nastavljuju se tako da ste vi već prešli i u drugi deo godine. Pa u tom smislu ću vas pitati, urađeno je nekoliko ulica, pretpostavljam da nadalje nastavljate. Nastavit ćemo... Kad je u pitanju zamene. Znači, mi pokušavamo da svake godine nekih 3 km, pre svega azbesta, pre nego i drugih materijala, ima i pocinkovnih cevi i loše plastike, znači tamo gde imamo 6 kvarove, to smo stavili u neki naš plan i postoji, ajde da kažem, 2 plana kada je u pitanju zamena vodovodnih cevi. Jedan je program KFE-a, znači tu imamo još dosta ulica do kraja, Braće Daskalović, Niška, Beogradska, Stojana Miladinovića, to su ulice koje nas čekaju iz tog programa. S druge strane imamo program naše direkcije za izgradnju, koji je možda nešto kasnije donet nego program i plan rada vodovoda, i sada pokušavamo da se uklopimo i u taj plan i uradimo i nešto što je mimo našeg plana. Znači, danas smo počeli sa radovima u ulici Tanasko Rajić. Ulica će dužina negde preko 500 metara, nije bila u našem planu, ali zbog plana direkcije da se ta ulica asfaltira, naravno mi ćemo potpuno zameniti vodovodnu mrežu. I glavne cevi, i priključne vodove, i sve ono što je vezano za vodosnabdevanje. Verovatno će biti još takvih ulica koje su mimo našeg plana, tipa ulica Save Kovačevića, gde će isto direkcija raditi, znači mi ćemo morati mimo plana da uradimo neke stvari i spremni smo za tako nešto. Znači, bit će mnogo posla, što po nekom našem godišnjem planu, što mimo nekih planova, ali kažem, opet interes je grada da kasnije neko ponovi asfalt. Pomenuli ste 18 sela, pretpostavljeno će ta brojka u drugom delu godine se povećava. Postoji dobre šanse da povećamo taj broj. Znači, u ovom trenutku zahtev za priključak, za prelazak u sistem vodovoda postoji od 3 sela. Belo Polje, Staničenje i Činilovci. To su 3 zahteva sa potpisima meštana, znači saglasni su da budu pod pokroviteljstvom ili pod ingerencijom vodovoda, javnog preduzeća vodovod. Mi ćemo svakako krenuti polako u proces preuzivanja. On podrazumeva formiranje zajedničkih komisija, obilazak, zapisnik, da vidimo koji su svi nedostaci mani, koliko je para potrebno da se ono uloži u ova 2-3 sela, tako da su to kandidati za neko dalje proširenje kada je u pitanju vodovoda što se tiče ingerencije.